gledali cirkus, jeste? Je bilo dobro, a? Da, pošto nam je to se... Gde si, drugarice? Gde si, moja drugarice? Šta si se stisla kao da si prvi put ovde, bila si 100 godina? Da. E, zdravo, zdravo, drugari. Ti si Boško. Zdravo, Zorice. Dobro nam došli. A ti si lutka, moja Marija. Pa gde si? Imaš super frizuru, jel da? Da. Da. Zato što ja predlažem da nama ovde deca dođu. Dođite, deco ovamo. Sva deca ovamo. Možete vi slobodno, može, može, može. Ovo, u našim hrabrim pričama ovde su naša deca. Danas je svetski dan dece obolele od raka. Ovo su naši stari drugari koji su uvek ovde sa nama. Iz udruženja uvek sa decom i mi se družimo već godinama i znamo. A ovde imamo dvoje još mališana, odnosno dve divne dece, koji upravo pokazuju, iako mi stariji mislimo da ima nedostatka empatije kod mlađih, oni pokazuju upravo suprotno. Ovo što Boško sada ovde radi, a Boško nam ima, je li 11 godina, koliko? 11, samo ako može neko da mi doda mikrofon, bilo bi lepo. To je, u stvari, doniranje kose. Ja bih više volela ti to da kažeš nego ja. Hvala vam. Evo, Boško, šta je to što vi radite ovde? Pa doniramo kosu. Kako si ti odlučio na taj korak i zašto? Pa, kad sam bio mali, nisam volao da se šišam i palo mi je na pamet da puštam kosu. Palo ti je na pamet da puštaš kosu. Ali kako je došlo do toga da sada želiš da doniraš kosu? Pa... Tako što sam u vrtiću kad sam bio mali gledao, vidio sam da deca neka imaju rak i onda sam palo mi na pamet da doniram i eto. I eto. Pa da. Tebi je to tako i eto, pa da, ali to je velika stvar i jako lepo od tebe. To imaš tu vrstu saosećajnosti i drugarstva. Zorice, hvala puno. Zorice, vi ovo inače često radite, već ste u udruženju, već imate... Da, jeste, sin radi perike, ja sam frizer, ja šišam, obrađujem i tako. I onda preuzima sin koji napravi perike od... Jeste, od ove kose. Od ove kose. Jeste, donirane kose. Donirane kose. Vidimo da Boško ima jako lepo. Možete samo popustiti malo pogledajte. Prelepu. Deče plavu, bebi plavu. Bebi plavu kosu. To je ono što mi velike nikad ne možemo da dobijemo. Da. Ne, to je deče. Kosica i kvalitet je lep, baš onako za decu. Za decu. Koliko je bitno da kosa bude zdrava i očuvana da bi bila donirana? Pa znate šta, sve što je iskrzano, vidite ovi krajevi, to nije lepo, to mora da se skrati da bi ta perikica izgledala lepo i prirodno. Da. I tako da nije procvetala i tako. To je najbolje uvek kosa dece. Bebi, najbolje. Uvek je najbolje. Jeste. Boško, čime se ti inače baviš? Pored škole, ili imaš neki hobi? Ima. Naprimjer, šta? Pletenje. Pletenje? Pa da. Nije valjda? Pa da. Vrlo neobično. Gde raste ovako divno dete? U Novom Sadu. U Novom Sadu? Imaš braću ili sestre? Ne. Jesu ponosni roditelji na tebe? Jesu. I baš treba da budu. Hvala, tako si lepo stvar uradio. Pogledajte koliko kosice je ovaj naš divni dečak ovde već ocekao. Ali znajući kako je biti mama tinejdžera i kakvi tinejdžeri jesu, ti si vrlo hrabar. Prvo što si ovo uradio, empatičan, što si došao na televiziju i to pokazao. Jer tvoja generacija je sada u onom fazonu kao sve ih je blam, sve ništa neće. Jel da? Da. Da. Tim više hvala ti. Šta? Hvala ti tim više. U ime ove divne dece kojima to mnogo znači, jer pored toga što se bore sa svojim bolestima, kosica im daje malo hrabrosti i samopouzdanja. A ovde je, kako se ti zoveš, Lutka? Imaš ovde, tu možeš da pričaš ovako. Marija. Marija. Tvoja mama je meni pisala, bilo je to još leto, i rekla mi je da ima jedna devojčica koja ima samo koliko godina? 7? Da. Koja je poželala da donira kosu. Ali kako je došlo do toga da ti tako mala, ipak si još devojčica, znaš da je nekome potrebna kosa i kako odlučiš da svoju kosu koja je bila baš dugačka poželiš da doniraš? Kad sam išla u Beogradu u vrtić, preko puta tog vrtića je škola u kojoj moja mama radila i pored te škole je škola za decu sa posebnim potrebama. Ja sam često išla kod mame u školu, kod mame je na posao i vidjela sam tu decu i mene je zanimalo kako rastu, kako provode dan, kako rade domaći i ona mi je pričala o toj deci i o deci koja od teških bolesti
I onda sam ja i pričala mi je da tokom terapije nima otpadne kose, tako sam ja došla na tu ideju, došla sam svoju kosu i da doniram posle. Hoćemo da vidimo tebe ovdje malo u prilogu. Mina je naša otišla i malo porazgovarala sa vama. Pa sad da pogledamo šta ste vi to pričale. Hoćemo? Ajde. Dobar dan. Izvinjavam se što prekidam čas. Da li u ovaj razred možda ide jedna devojčica Marija koja ima najdužu kosu i koja se preziva Mijok? Marija Mijok, evo je. E pa divno, Marija. Evo ovako, učiteljice, jel bih mogla ja vas da zamolim da vi nama pozajmite Mariju na jedno dva časa. Mi smo došli njoj da ispunimo jednu želju. Može, naravno. Marija, možeš da mi se pridružiš? Idemo na jedno mesto. Deco, hvala vam što ste nam pozajmili Mariju. Vidimo se. Pozdrav! Zovem se Marija, prezivam se Mijok, imam 7 godina, dolazim iz Nove Pazove i idem u prvi razred. Javila sam se praktičnoj ženi da ošišam kosu i da doniram bolesnoj deci. Nikad se nisam šišala, ali sam šišala samo krajeve da mi bude zdrava kosa. Kad sam išla u Beogradu u vrtić, preko puta je bila jedna škola gdje je tu moja mama radila. I pored te škole je bila škola za decu sa posebnim potrebama. I ja sam često dolazila kod mame u školu i na dvorištu sam vidjela tu decu. I jako me zanimalo kako žive i kako provode dan. I mama mi je pričala da neka deca tokom terapije njima otpadne kosa i tako sam došla na jedno večer na tu ideju, došla sam svoju kosu i da poklonim jednoj devojčici koja nema svoju kosu. 100% sam sigurna da ću došišam svoju kosu, da znam da ću usrećiti jednu devojčicu. Uopšte mi nije žao što sam se ošišala i baš mi je lepa nova frizura. Poručila bi drugaricama i drugoj deci koji ima dugu kosu da ošiša i da usreće nekoga kao što ću i ja. Joj, ljudi, da vi vidite ovu scenu. Ovako se ovo završava i sada ti ovako sediš i gledaš, a ti joj kažeš, ovako gleda i kaže, bravo, kao dva velika odrasla čoveka. E, kada vidim ovakvu decu, ovakvu solidarnost i ovakvo zajedništvo, onda imam veru nekako u našu bolju budućnost. Boško, i ti si jedan od ovakvih heroja tu, zajedno sa svima, jel znaš? Da, sad ćeš uskoro vidjeti kakvu ćeš ti frizuricu dobiti i bit ćeš pravi Dasa. Ovako, nije u redu. Gde mi je mikrofončić samo?
Evo, da se vi, ja vas znam, ali da vam drugi saznaju, ako možda nisu gledali prethodne emisije, kako se zovete? Ljubica Damjanović. Maša Mladenović. Lena Zlatanović. I Dunja Zlatanović. I Dunja. I puno ste mi crtali. I sve te crteže čuvam ovako. Da mi kažete, da li vi mislite da ste vi svi zajedno veliki drugari u stvari? Da. Da. Jel' tako? Da. Je li vam se sviđa ovo što su sada uradili Boško i Marija? Da. Da. A sutra... Što kažeš, Zlato, čekaj se malo ovako. Kaži. To je stvarno lepo. Malo stvarno lepo? Da. Malo ljubavi moja. Ali ja volim da se šišram. Ma nije valjda? Da. Hoćeš sada, odmah ili posle? Ne, nego kad mi poraste kosa. Ma važi, ljubavi moja najdraža. Sutra će možda druga deca da pomožu njima, pa tako sve u krug i sve dok imamo jedni drugi da pomažemo, nama će biti dobro, jel da? Da. Tako je. Evo, tu nam je Vesna iz udruženja, udruženje sa, za, o Bože, uvek sa decom, udruženje uvek sa decom, naša Vesna koja je isto godinama ovde sa nama i svojski se trudi da svoj deci pomogne. Vesna, šta je sada što nam je neophodno i šta možemo da učinimo sada i da apelujemo malo više na javnost? Prvo da vas pozdravim, Nataša, i da vam kažem hvala što ste nazvali ponovo. Nema potrebe. I ovo šišenje je, da kažemo, 15. februara, to jest danas, je Svetski dan deca obolele od raka. I ovom prilikom želim da vam se zahvalim za svu kosu koju su do sada građani Srbije dali za ovu decu. Trenutno smo napravili 20 perika, donela sam samo dve i čak ćemo jednu da stavimo da vidite kako to izgleda. Za jednu periku je potrebno 450 do 500 grama kose. Kosa najkraća mora da bude 30 cm, jer naše devojčice koje se šišaju, koje izgube kosu, žele da im kosa bude jako dugačka, jer su pre toga imali jako dugu kosu. Kosa treba da bude zdrava, može da bude farbana i ne blajhovana. I to je to što se tiče kose. A što se tiče, imamo mnogo i drugih projekata. Pokrenuli smo sada akciju deca koje su se izlečile od raka. Ona će sada, Mladi bez granica, imamo psihologe koji su krenuli da razgovaraju sa njima. Ići ćemo na kampove, tako da ćemo, napredujemo i, kao što znate, i dalje tražimo stan, i dalje tražimo tu roditeljsku kuću koja nam je jako neophodna. I eto, to bi bilo to. Da, ali bi bilo lepo da pozovemo sve ljude dobre volje koji mogu da pomogne da se jave u druženju uvek sa decom i gde mogu da se jave? Može da se jave preko u Smiljanićevoj 6, sprat 1 i stan 5. I može da se jave na naš Instagram, na Instagram stranici, izvinite, i na Facebook stranici Uvek sa decom. Sva dodatna pitanja, bilo koje vrste pomoći, slobodno se javite, tu smo za saradnju i hvala vam što želite da pomognete ovim našim herojima. Ako najmanje što možemo da uradimo, to je da pošaljemo svi sad zajedno jedan SMS na 7175, donirajte 100 dinara za naše heroje. Eto. Dakle, svi zajedno, 7175. To stvarno možemo da uradimo i danas i svakog narednog dana. Upravo tako, jer će to ovoj deci značiti mnogo. Evo, Vesna, možemo i da probamo ovu periku? Može, može. Da, slobodno. Evo, sad ćemo da zamolimo. Evo, imamo manekenku ovde. Ćemo da... Ovo je inače, Marija, tvoja perika, samo da znaš. Eto. Evo. Dok smo je skratili, dok smo sve napravili, ovo je to, to je ispalo to. Eto. Evo, tvoje kosice, šta je ispalo? Vidiš, Marija? Ljubiš, sad će da ne priča malo dok je stavljamo periku, kako je, kako si rekla, ono ćeš da kažeš za bolnicu nešto. Pa reci. Pa, za mene bolnica nije bila kao bolnica. Za mene bolnica bila kao dom. Svi su bili ljubazni, dragi. I to bi to što te da kažem. Moje. Čekaj, kad si došla u udruženje po paketiće, šta, kako je tamo? Tamo je još lepše, ne? Da. Da.
Hoćeš da... Evo, Marija, sada kada vidiš, opa, kosicu, ovde, kako ti se čini? Ti si srećna? Da. Bravo. Evo i tvoje kose, Daso. Boškova kosa je ovde spremna da se isto napravi na ovako jednu lepu periku. I hoćeš doći sada kod nas? Hoćeš? Doći, doći. Wow, kakva si. Mada si lepa i sa onom kosom. Ti si obrni okreni. Lepotica, moja najdraža na svetu. Jer znate da imam neki poklončić za vas kao i uvek kada dođete? Da. A, ba znate da uvek imate neke poklončiće. Pa onda nećemo da izneverimo tradiciju. Ajde, gde nam je? Dođi, Brko i Šopstera da nam nešto donese. Da, sad će nešto da nam donese, da. Gde si, Brko? Dođi, evo ovako, uzmi mikrofon i sedi ovde među nas, slobodno, evo tu pored Boška može da sedneš. Hajde. Hvala. Izvoli. Ćao svima, evo ja ću onda pored vas, hajde da se naguramo. Zdravo svima. Hvala prvo što si me pozvala. Ispred Šopstera i našeg prijatelja Magaze, našim ili ti drugarima tvojim i superherojima, da ih nazovem. Uvek sam, sad sam baš razmišljao iza dok sam bio kao kako je, šta ću da kažem, i onda razmišljam kao uvek sam u životu imao nekog svog superheroja, da li to bio Superman, Spiderman ili Batman, ali ovaj put kad sam sve ovo čuo i deca ovog uzrasta, ovih godina, ja sam se prosto raspametio, oduševio, tako da ste vi jedni naši superheroji, zajedno sa vašim roditeljima, naravno. Boško, znači, no, ne, ne, bez komentara sam, tako da mnogo mi je čast i zadovoljstvo što ispred Šopstera i što možemo da učestvujemo i da budemo deo ovoga. Ovaj, tako da, ja sam trenutno bez teksta, tako da... Da, ja imam pred njima najveću trenutnu životu, nemam ni pred kim, osim pred njima. Ja sam, inače, evo, bukvalno 2 minuta pred ulazak sam odlučio da totalno krenemo u drugom smeru, tako da nećemo uopšte pričati o proizvodima. Mogu, naravno, gledalce da usmerim da posete shopster.rs i da ove fenomenalne proizvode pronađu na specijalnoj akciji. Tako igračke. Da, to je sasvim dovoljno. Igračke, tako je. Tako da, mislim da je ovo moment i dan koji posvećujemo njima. Oni su sada bitni. Ove, evo, znajte da smo svi uz vas. Tako da, svaka vam čast. Opet ću kažem, vi ste naši superheroji i predivni ste stvarno svi do jednog. I ajmo, tako poklončit će svakome. Šopster će da vam pokloni jedan mali znak pažnje. Evo, posebno za tebe jedan specijalni. Samo gde nam je, čini mi se da je Marina, jel? Da. 9-7 godina, jel? Aha, da će gledamo po godištu. Ne, posebno jedan poklon imam za nju, kao i što sam imao za dečaka, tako da jedan poseban, pretpostavljam da je to ona, jel? Jeste, jeste. Jedan poseban poklon za tebe, svaka ti čast, tako da... A poseban poklon ja imam za tebe. Poseban poklon i za sve naše ostale drugare, tako da... Evo ga. Prosto sam trenutno... Tako, svi ste dobili po nešto, a najviše što mi od vas dobijamo... To je velika ljubav, veliko srce i velika pamet i mudrost koju mi veliki nekako zaboravljamo. Absolutno. Kaži, Zlato, ona hoće nešto da doda. Kaži. Samo da pitam, da li ja smijem da se ošišam na paž? Da li smeš da se šišaš na paž? Da. Tako bi volela? Da, želela bi da pomognem i deci od bolje od raka. I ti hoćeš? Da. Ali oni ne voli da se šišaju. Ali ja ne volim, ali hoću ja. Ne volite, ali hoćete? Da. Hoćemo svi za jednog, jedan za sve. Ajmo. I